mogu da samo da raščistimo ovde jednu jako važnu stvar. Kajanje i pokajanje nije isto. Kajanje je psihološka neka, kako da kažem, situacija čoveka gde on se kaje za nešto i tako dalje. A pokajanje je preumljenje, metanoja. To je jedan preobražaj čoveka. On mora da umre kao grešnik da bi se rodio kao zdrav čovek. Na krstu, na Veliki petak, Hristos je pobedio greh, smrt i đavola. I mene često pitaju deca, nasljedniče, ajde vi meni objasnite kako je to Hristos pobeditelj mog greha. I ja kažem, jedna situacija. Imate kući jednu vaznu iz dinastije Ming, 5. vek pre Hrista, ti razbiješ tu vaznu, uplašiš se, šta si uradio i još uzmeš i baciš tu vaznu. Naiđe mama, dođe mama, sine, gde je vazna? Kaže, nemam pojma. Stvarno. Prođe 3 dana, ti se pokaješ za to, majka ti oprosti, kažeš to majci, majka ti oprosti, ali greh još stoji u tebi. Gde ti odeš? Odeš u crkvu, ispovediš se, već si se pokajao i tako, to je Hristov sveštenik, to je Hristova crkva i tako je Hristos pobeditelj tvoga greha. Što se tiče patrijarha Kirila, njegove reči mislim da su tu malo isdeformisane, znači nema to direktnog ulaska u raj. Mi smo sad ko umre, bilo u ratu, bilo ovako, on ide na privremeni sud, a na krajnjem Hristovom sudu, znači sudit će se po 3 aršina. Znači sudit će se po savesti srca, to će biti svi oni koji nisu hrišćani i koji nisu jevreji. Jevrejima će se suditi po 10 Božih zapovesti, a nama hrišćanima će se suditi po blaženstvima. Blaženi i čisti srcem, jer će Boga gledati, ne videti, kao što je Pinki video Tita, nego gledati jedna trajna radnja. Međutim, jedno blaženstvo je zaista neverovatno po meni i ovako, po meni najvažnije, kaže, blaženi su mirotvorci, jer će se sinovima Božjim nazvati. Zašto? Zato što je Sin Božji sišao na zemlju da pomiri ljudski rod sa Bogom Ocem i postao sin čoveči. Mi koji mirimo drugi, koji smo protiv rata, koji zaista želimo da bude mir, ali ne bezbožni mir, nego mir Bogu. Mi postajemo sinovi Božji, odnosno to blaženstvo nam se uračunava. Ne samo da smo mirili druge, nego sa sobom i druge među sobom, nego smo se mirili i protiv greha, ne čineći greh. Vi nastavite, molim vas,